Ana Nikolić je napravila atmosferu za pamćenje u jednoj diskoteci u Nišu i ekipa estradnih vesti je bila na licu mesta. Pogledajte ekskluzivne kadrove koje vam donosimo odande. Ja u Nišu imam sjajnu publiku, pritom to su naši krajevi, mislim i moji, i tvoji. I jako sam sretna kad dođem ovde i radujem se. Ovde mi živi i baka i tetka i tako neka familija. Tako da ovde se uvek lepo osjećam. Dobro večer, Niš! Jako si lepa večeras, duga, elegantna haljina. Ko se pobrinuo za styling? Naravno, Tijana Todorović. Naravno, nisam trebala to da pitam. Sad me interesuje, je li ti problem kada si u klubu, diskoteci, pa je onako duga haljina, elegantna, da se krećeš, da džuskaš? Pa, kako kad. Ali veći problem su mi štikle, pa se onda izujem bosa. Da, imam sjajnu publiku svuda, zaista sad koga god bi izdvojila, onako zvučalo bi s moje strane malo glupo, ali stvarno su sjajni. Evo, baš večeras ovde u Nišu, ovde stvarno imam dobru publiku. Pevaju sve vreme, tako da se nadam da ću večeras malo odmarati. Stalno menjam repertoar, osim svojih pesama. Volim tako malo da promenim, prošaram u svojih kolega, neke strane stvari, tako da pratimo trendove. Veliki pozdrav za sve gledalce DM Sata.